I čao drugari i dobrodošli u novi video. Kao što vidite možda po mom raspoloženju, desilo se napokon nešto lepo. Tačnije, motor od Kimka je gotov, upravo je na putu ka radionici, tako da sam ja došao ovde malo da pripremim. Tu će biti drugar taj koji će mi dovesti motor, on će tu da sedi da mi nam pravi društvo. Ja ću naravno da sklapam, tako da hoću malo da samo raspravim da imam mesto ovde da cirkulišem. Iskreno nemam šta previše da spremam jer ono sve je spremljeno koliko toliko, samo treba ova kolica nekako da stavim u neki položaj da budu u nekom toliko nevidljivom mestu. Ne znam šta više kenjam, zašto sam baš presrećan zbog motora. Iskreno očekivao sam će makar još nedlju dana to da potraje sve, ali nema veze. Sve u svemu, šta radimo danas? Znači, treba da stigne motor, onda ga ubacujemo tu, pritom ćemo proveriti da li je ovaj nosač okej ili ću morati da ga skraćujem. To ćemo moći da vidimo te kad stavimo onaj lanac na motor, jer će onda vidjeti koliko će da udara u vilu i sve ostalo. Zatim sipamo ulje u motor, povezujemo sve ovo što treba da se poveže, palimo ga, onda ga osluškujemo da vidimo da li je sve ok, da li treba još nešto da se tu menja. Možda napravimo i neki krug s motorom, tako da sve ćemo to da vidimo danas. Ja se nadam da ću stići sve to da odradim i da ću stići da vam snimim vožnju, tako da ne želim više da odugovlačim, evo 2 minuta već pričam, tako da idemo na video. Evo drugari, svakog trenutka treba da stigne motor i da krenemo sa sklapanjem. Ja sam za to vreme napravio spisak po kom redosledu ćemo sve da radimo. Znači kao prvo, pošto je ceo motor sad već sklopljen, znači vratili smo točak, sve smo to namestili, tako da nam je ostalo da ubacimo motor, onda da vratimo karburator na motor, da povežemo struju sa motorom, da sipamo ulje u motor i dok se ulje bude raspoređivalo po motoru, ja ću za to vreme da vratim onu polugu od menjača, da vratim plastike i onda ćemo da ga upalimo. Tako da čim stigne motor, krećemo sa radom. Vidimo se. Samo najjači izdržali ovaj timelapse od 2,5 minuta. Kao što ste mogli vidjeti, ubacili smo motor, povezao sam karburator i ta neka creva. Ostalo je još par creva da se poveže sa rezervoarom. Naštilovali smo kvačilo,
Ostalo je da pritegnemo hladnjak, taj još tu treba da dolijemo ulja, da vratimo auspuh, da vratimo rezervoar. Možemo polako i da štikliramo ove stvari, šta smo radili, šta nismo radili. Znači, ubacili smo motor, vratili smo karburator, povezali smo deo instalacije, vratili smo menjač, da ostalo je da sipamo ulje, završimo instalaciju i paljenje sledi posle toga. Tako da, šta da vam kažem, vjerovatno vam je dosadno ovako kada samo gledate timelapse, ali jednostavno ne mogu drugačije da snijam, jer kad krenem da radim, onda radim i nema potrebe da prekidam, zašto ima baš dosta posla i nema razloga za prekidanjem, da kako bi, ukoliko stane ova kiša i opet počela da pada, mogli da probamo motor. Došlo je vreme za prvo paljenje. Problem je što baš nisam siguran kako sam povezao benzin, ali sve u svemu nema veze, ja ću prvo sada sklopim auspuh. To vam neću snimati kako ne bi trošio više vreme od ovog videa, kako bi vam bilo zanimljivije. Znači, sklopit ću auspuh i vratit ću plastike na mesto. Također ću da vidim i za ovaj lanac da li će da kači nosač i onda ću da vam snimim kada budem pokušao prvi put da ga upalim. Evo, drugari, prvi pokušaj paljenja. Mislim da bi sad trebalo. Evo, najbolje da gledate odavde šta će, da li će Kimpu paliti ili ne. Pošto ja moram da obraćam pažnju na mnogo stvari. Jedino, najgore što može se desiti jeste da se opet, da krene da zvoni. Jer ima loše pomazivanje, nadam se da neće doći do toga. Koliko vidim, za sad ulje ne curi, tako da možemo da probamo da upad. Ne mogu da verujem stvarno, znači ova baterija je skoro prazna, ja ne znam ni koliko posto ima, 7%, donosi me sa 100 i jedno, ne znam, sigurno 3-4 sata sam se mučio da sklapao ovo, tako da eto, upalio je, to je to za ovaj video, ne želim ništa više da vam otkrivam, bukvalno, šta mogu da vam kažem, sem da vas čeka ludo leto, nadam se da će Kimko da odsluži svoje, da će da ispoštuje ovoliki trud koji smo uložili u njega. A do sledećeg videa, like, share, subscribe. Ćao, drugari.